je ovo Pokemon? Bulbasaur! To je Pikachu! 阿姨，怎么我怎么办？今天团体怎么那个哪里问？怎么样？我得帮什么呀？走，怎么了？ Svet je poludeo za Pokemon Go, a evo kako to rade Kinezi. Dvašta pića je klasičan restoran kineske kuhinje i jedan je od najpoznatijih te vrste. Kažu, svaka porcija se sastoji od 200 grama priloga i 250 grama glavnog jela. Danas ćemo probati piletinu, teletinu, svinjetinu i neke morske plodove. Kombinovat ćemo to tako da probamo i svaki od ova 4 priloga. Prvo teletina, ponudi imamo teleće kuglice s povrćem, teletinu s bambusom, pečurkama i povrćem isto, teletinu s kikirikijem i povrćem u sečanom sosu i imamo teletinu u sosu od ostriga. Mi ćemo izabrati teleće kuglice s povrćem, a kao prilog ćemo staviti krompir. Što se piletine tiče, imate mnogo veći izbor. Mi ćemo se držati klasike i uzet ćemo piletinu s kikirikijem i povrćem u ljutom sečanom sosu i kao prilog tu ćemo uzeti klasiku beli pirinač. Svinjetina, biramo između svinjetine na rezance u slatko kiselo ljutom sosu i svinjske kuglice sa povrćem. Mi ćemo uzeti svinjetinu na rezance u slatko kiselo ljutom sosu. Kao prilog ćemo uzeti nudle. Poslednje jelo, uzet ćemo nešto iz kategorije plodovi mora i tu imate najveći izbor. A ja sam se odlučio danas da probam lignje sa šampinjonima i povrćem. Stavljam u korpu, kao prilog tu ću uzeti integralni pirinač. To je to, naručili smo teleće kuglice sa povrćem, prilog krompir, piletinu s kikirikijem i povrćem u sečanom sosu, prilog je beli pirinač, svinjetinu na rezance u slatko kiselom ljutom sosu, uzeli smo tu prilog nudle i lignje sa šampinjonima i povrćem sa integralnim pirinačom, sve ukupno 1870 dinara. Važi i prijetno. Iz dostave kažu da će za 50 minuta biti tu. Klopa je stigla. Danas ćemo svakom jelu pored meranja temperature izmeriti težinu. U svaki oblik smo dobili po 2 štapića i po jednu viljuškicu i naravno salvete. I svaki obrok je zapakovan naravno u kartonsku kutiju, kako pakuje azijsku hranu, sa natpisom koji je koji obrok. Samo što meni još nije jasno šta je šta, jer je pisano na kineskom, jer je pisano u nekim skraćenicama. Pretpostavljam da je ovo TO teletina. Teleće kuglice uzeli smo kao prilog krompir, merimo temperaturu. Temperatura 73,5, jako toplo. A sad ćemo izmeriti i težinu. Na sajtu piše 200 grama priloga i 250 grama glavnog jela, što je ukupno 450 grama, mi smo dobili 637 grama. Inače, ono što na prvi pogled mogu da vidim, dosta crvene i zelene paprike i pečuraka, šampinjona. Za početak ćemo uzeti samo teleću kuglicu. U pitanju je mleveno meso. Čini mi se da nije umešano ni sa čim, jer se osjeća samo teleće meso i to je to. Ne toliko slano, ne toliko ukusno. Tu je i luk, crni luk, a naš krompir je, jel te, na dnu. Evo krompira. Krompir lepo pečen, inače sve natopljeno u vodi i soja sosu, verovatno mi to i dodaje na težini. Evo na kraju ću tu uzmem sve zajedno. Nije nekog specijalnog ukusa, teletine ima dosta, ali ovo su nekako ćurtice koje nisu mnogo zanimljive. Sve je jelte natopljeno u soja sosu, tako da je povrće koje je okolo ukusno, sem paprike koja je mogla da bude slanija. Sve u svemu ukus nezanimljiv. Čini se kao da se ne bi svidjeli ljubiteljima kineske hrane. Idemo dalje, da pretpostavimo da je ovo svinjetina. Porcije je punjene do vrha. Prvo merimo temperaturu. Temperatura 70,5 stepeni. Merimo kilažu. Vagica pokazuje 845 ovog puta. Uopšte mi nisu jasne ove njihove mere. Inače, ova svinjetina je upakovana u 3 kutije i puna je soja sose i možda vode. Ovo je svinjetina na rezance sa nudlama u slatko kiselo ljutom sosu. Slatko kiselo ljuti sos
najviše ljut, onda sladak, inače puno kupusa i puno šargarepe, iseckane na rezance, puno sosa, evo i svinjetine. Svinjetina je ukusna, verovatno kad je ovako vruće, deluje još ljuće. U svakom slučaju ova porcija od gotovo kilogram, koja je puno nudli, puna šargarepe, puno kupusa i puno svinjetine. Za razliku od teletine, ovo je mnogo više kineska hrana, jako začinjeno, sos jakog ukusa i dosta sastojaka. Za onoga ko hoće da se najede, ovo je pravi izbor, ali nije pravi izbor za onoga ko ne voli ljuto. Idemo dalje. Sljedeće na redu nam je najpoznatije jelo kineske kuhinje. Prvo merimo temperaturu. Temperatura 39,2, a kilaža 587 grama. Piletina u sečenom sosu, inače ko ne zna sastojke sečenog sosa, oni su ovde. Od povrća imate šargarepu, krastavac, kupus. Kao prilog smo izabrali beli pirinač i jedno dolazimo do njega. Sad ćemo da probamo sve to. Klasičan ukus za piletinu u sečenom sosu. Malo je ljuto, to jest meni je malo ljuto, ja imam visok prag tolerancije na ljuto, ali i dalje nije ljuče od svinjetine. Čini se da ovdje piletine ima malo manje, mada je ovome najljepši ukus, što je nekako i standardno. Ovdje također ima i najmanje soje i najmanje vode. Pirinač lepo spremljen, nije previše mekan, niti previše tvrd. Sveža šargarepa, svež krastavac, svež kupus. To je bila piletina u sečenom sosu s povrćem. Idemo na poslednje jelo, a to su lignje više neljute. Merimo temperaturu. Temperatura 59,7, znači sva jela su stigla jako topla. Merimo težinu. Težina 662, opet preko onoga što smo očekivali, kao i svako jelo do sad. Kao što možete da vidite, lignje u integralnom pirinču ima ih dosta, tu je opet sveže sečen, tu je opet sveže sečen krastavac, sveže sečena šargarepa i kupus. Pa da probam. Opor i otužan ukus. Možda ne bi trebalo da jedete lignje same, možda treba da uzmete sve ovako. O bože. Tu je integralni pirinač, on nije loš ni kur, ali ja više neću uzimati lignje. Neukusan, naročito s ovom kombinacijom povrća, apsolutno neutralno, s tim što lignje imaju otužan, opor ukus. Ne znam što ja kažem, koliko mi je ovo užasno. To su bile lignje. Mi idemo na ocenjivanje. Ocenjivanje. Vreme dostave, procenjeno vreme je bilo 50 minuta, klopu su dostavili za 35, za vreme dostave ocena 5. Cenama bih dao 5, jeftiniji su od ostalih restorana, ali napominjem da imaju manji izbor u odnosu na drugi kineski restorane. Pakovanje, sve je tu, spakovano kao i svaka druga kineska hrana, s tim što je teže malo pomešati priloge i glavno jelo i teže malo jesti kineskim štapićima. Ocena negde između 4 i 5. Prvo smo jeli teleće kuglice sa povrćem, ili ti u ovom slučaju teleće ćufte. Najmanje od svih ovih jela podsjeća na kinesku hranu. Lepo je spremljeno, a ima neinteresantan ukus. Sve ukupno osrednje i zato ocena 3. Svinjetina na rezance u slatko-kiselo ljutom sosu. Pliva u tom sosu, preslatko i dosta ljuto, ima previše rendane šargarepe. Opet, s druge strane jeste ukusno i zato dajem ocenu 4. Nudle su skroz kurli, eto ko voli jako slatko i jako ljutu klopu, ovo je za njega pravi izbor. Piletina s kikirikijem i povrćem u sečenom sosu, ocena 4. Nisam našli kikiriki, možda je bio rendan, ali ja ga nisam ni osetio. Dobra kombinacija povrća, jeste ljuto, ali manje nego svinjetina i ono što je najbitnije, ukusno je. Poslednje su bile lignje sa šampinjonima i povrćem, otužno, opor, ukus, ne ide u ovoj kombinaciji povrća uopšte. Ako baš želite da probate morske plodove kod njih, ne znam, probajte škampe, probajte gambore, možda budete imali više sreće. Ja lignjama dajem ocenu 2. A vi ako ste naišli na neki restoran s kojim ste zadovoljni i koji ima dostavu, podelite to s nama u komentarima.